U susret Digital Day-u koji sam već najavila 16. i 17. biće održan u Beogradu. Pričamo o tome koliko verujemo medijima u Srbiji, da li možemo da im verujemo i na koji način, koji su to problemi, koje su prednosti. I ukoliko niste znali, preko 2000 registrovanih medija u Srbiji, što je izuzetno veliki broj za, pa možemo da kažemo, ovako malu zemlju. Postavit ću mnoga pitanja na ovu temu mojim današnjim gostima. Gosti su Milan Kovačević, moderator panela o medijima na Digital Day-u, i Jasmina Koprivica ispred Telegrafa .rs. Dobro jutro, dobro došlo. Dobro jutro, hvala. Možda da krenemo, dakle, odatle. Milane, da li vi smatrate da u Srbiji ima prevelik broj medija i da li to i koliko utiče na poverenje? Teško definisati kontekst kojem bismo mogli reći prevelik, ali generalno čini mi se u Srbiji da je prevelik po svaku pitanju, prevelik u smislu ekonomskog, znači nije održiv toliki broj medija u ovako maloj zemlji kao što ste upravo rekli, ali ono što je definitivno veći problem je prevelik u smislu očuvanja kvaliteta. Nije moguće imati dovoljno kvalitetnog kadra, dovoljno kvalitetnih ljudi, dovoljno novinarskog iskustva da bi se očuvao visok nivo kvaliteta na 2000 medija koji se nalaze u Srbiji, koji funkcionišu i rade u Srbiji u trenutku, što definitivno znači da dolazi do toga da kvalitet sadržaja nije na dovoljno visokom nivou na svim tim medijima. I znate kako se... Kada kažemo kvalitet, na šta udirete? Dakle, da li kvalitet znači dobro proverena novinarska informacija? S jedne strane dobro proverimo, s druge strane napisano u skladu sa novinarskim pravilima o kojima sve znate. S treće strane da je prošla kontrolu na više nivou, u smislu da postoji, ok, ako je recimo osoba koja je kreator informacije, koja je kreator sadržaja, recimo početnik novinar, svakako je potrebno da iznad toga postoji kontrola ozbiljnog uredničkog kadra. Ne postoji toliko ozbiljnih urednika, jer smije neće mnogo više da kaže o tome, pošto je jedna od tih veoma ozbiljnih. Ne postoji toliko kvalitetnih, iskusnih urednika koji mogu taj sadržaj da profiltriraju, da ga provere i da kvalitet prilagode standardima koji bi doveli sa druge strane do toga da čitaoci imaju potpuno poverenje informacije koje čitaju. Znači, kad se jednom pročita informaciju, znate već kako to ide, automatski se ne narušava sva vaše poverenje u mediji na kome ste tu informaciju primili, već sve ide, kaže, ok, novine lažu. Pa nije to baš tako. Dakle, ali dolazimo onda do toga da nije važno šta je rečeno, već ko je to rekao, ko je plasirao informaciju, to je negde se načeli tu temu, i kako onda biramo izvor, komu ćemo da verujemo? Šta vi kažete? Pa ja duboko verujem da je način konzumiranja medija vezan za nešto najličnije u nama. Znači, mi ćemo čitati medije kojima stvarno verujemo, kojima ćemo posvetiti neki prostor u mobilnom telefonu ili za koji ćemo dati neki novac da ga kupimo na trafici. To poverenje i to čitanje vesti su, po mom iskustvu, evo toliko godina u medijima, vrlo bliski. Šta to znači danas? Danas mislim da ljudi nemaju toliko veliko poverenje u medije, baš zato što ih ima previše, zato što mediji dosta liče jedni na drugi u Srbiji. Manje više kada otvorite novine tokom dana, mi na Telegrafu imamo svako veče, puštamo jednu vest gde kažemo, prelistavamo sutrašnju štampu, i tu vrlo lako može da se vidi, da se iskenira praktično medijska slika, da se vidi čime su se bavile naše kolege juče i šta će to danas da bude glavna vest. Manje više, to su, ajde recimo da kažem, 60% iste ili slične vesti. To nikako nije dobro, jer će prosječan čitalac onda da se zapita, čekaj, pa ovo je sve isto, kome ja sada da posvetim svoj novac ili svoje vreme, ko će da me zainteresuje, na kraju krajeva kome da verujem, da li je sad sve ovo tačno, da li je tu nešto fake news ili nije, i tako. Tako da mislim da situacija u Srbiji što se medija tiče i kvaliteta onih vesti koje se objavljuju uopšte nije ohrabrujuća, i u suštini tržišno gledano nema toliko para za oglašavanje u Srbiji da bi se mogli finansirati toliki mediji, niti ima toliko para da se može isfinansirati tolika armija novinara, što odmah povlači
i situaciju da su i honorari i plate prosečne niže nego što bi trebalo da budu u medijima i tako. Da, znači. A dobro, to je sad nešto dakle, na što ne možemo da utičemo i postoji onaj kodeks ponašanja i to bi trebalo da nas brine. Pomenuli ste fake news ili ti lažne vesti. Kako da razlikujemo? Šta su uopšte fake news? Šta su lažne vesti? Evo, kažemo, imamo iste ili slične naslove. Ipak, kada pročitamo, nije baš sve isto. Kako da selektujemo prave informacije od onih... Ja mislim ovako, znači pravi čitalac zna šta će čitati na osnovu neke analize koja je, da kažem, svakodnevna, dugotrajna, na osnovu poruka koje taj medij šalje. On zna kome će poverovati i koga će čitati. U suštini, fake news je jedan način da se zamaskira određena informacija, da se ulepša ili da se malo unizi. Mislim, to je, da kažem, svetski trend sa kojim se bave mnogo ozbiljnija tržišta medijska nego što smo mi ovdje u regionu. Fake news je po meni također nešto što će da prođe, to je jedan trend u svetu koji traje i ja verujem da će i to kao i razni drugi trendovi do sada vremenom da izumre, ali dominacijom interneta u ovom vremenu u kojem danas živimo vrlo je lako ljudima na kraju krajeva da neke stvari i provere, da sami otkriju, da odu na izvor nekih informacija preko društvenih mreža. Znači, nije sve toliko desperatno kako se možda čini u prvom. A mogu li fake news biti često i opasne? Mogu, kako da ne. Bilo je primjera u svetu kada su određene te lažne informacije izazivale ozbiljne sociološke turbulencije i političke turbulencije. Tako. Zato je veoma bitno da urednici, vlasnici medija vode računa o tome na koji način sprovode uređivačku politiku u svojim medijima, da edukuju mlade novinare, da rade na edukaciji urednika, da se prosto naša branša još više, da kažem, podigne kvalitativno. Ali evo, pitam i vas, sve je postalo senzacionalističko. Dakle, vesti su senzacionalističke. Nekako sve je požutelo. Sada i novine koje to nekada nisu bile, sada svuda vidimo to žutilo. Da li, sad pričamo o nečemu što bismo mogli da kažemo šta je starije, kokoška ili jaje, da li mi treba da se pozabavimo time kakve ćemo vesti i informacije plasirati, bez obzira na to što su možda ljudi, kako često volimo da kažemo, gladni senzacionalističkih naslova. E pa to je sad pitanje, da li su oni stvarno gladni ili mi preterujemo filujući takve informacije publici i na kraju izgleda na tržištu kao da publika to hoće da čita. Ja mislim da to baš nije tako. Mislim da je samo borba za tiraž. Tako je. I borba za klik. To vam je najprisutnije u online medijima, jer te neke priče koje su, da kažem, kako mi volimo da kažemo, malo nategnute, gde postoji neki strašno bombastičan naslov, gde postoji neka preterana emocija u naslovu, iako u samoj vesti u suštini i nema takvih elemenata, to je u stvari glavna potreba tog uredništva da privuče čoveka, da on klikne, da napravi taj page impression koji će... Ali čekajte, da li se čitalac iznervira kada pročita naslov, pa pročita tekst i shvati da je prevaren? Možda bih mogao vama da postavim to pitanje, vi ste čitalac, da li se iznervirate? Da. I onda opet uradite isto? Često ne. Na nekom drugom mjestu, na nekom drugom mediju. Dakle, napuštam taj izvor, ako sam vidjela, ako sam prevarena jednom, drugi i treći put, pa ne bih baš da budem i četvrti i peti. I ja vas pitam, dakle, iz iskustva, jer i vi ste čitaoci, bez obzira što mi plasiramo i vesti i informacije, ali smo svi mi čitaoci. Mi smo čitaoci, mi na neki način i Jasmina i jasno učestvujemo u ovome o čemu trenutno govorimo, inače Jasmina je direktor Telegrafa, pre toga imala rukovodeće funkcije nekoliko zaista velikih medija. U ovom trenutku digitalne medije u Srbiji se bore za poziciju na Genius listi. Mi se videla ko je najčitanije, ja sam inače direktor Geniusa. I baš sam sad malo pre razgovarao se s njima, treba skoro da pokrenu istraživanje u Bosni i Hercegovini. Jedna od stvari koje definitivno neće uraditi je dozvoliti da ta lista bude javna. Jer kako smo mi krenuli s istraživanjem početkom 2012. odjednom je postala najbitnija stvar biti na vrhu liste ili pri vrhu liste ili što je moguće bliže vrhu liste. I u toj borbi koja je poprilično bespoštedna i troši ogromne resurse na strani medija, koje bi inače mogli da budu usmjereni neke mnogo, mnogo bolje, mnogo pametnije stvari, niko ne razmišlja da li se čitalac iznervira, nikoga nije briga da li će on, mislim, briga je, ali ne u... Nije
je prioritet. Mnogo je veća briga za klikove, tiraže. Kad pominjemo klikove i tiraže, dnevna šampa, šampana izdanja su i dalje tu, ali većina nas klikće i čita vesti putem interneta. Kako se mediji sa tim bore, šta vi kažete? Pa to je trend pada čitanosti štampanih medija, taj trend mi pratimo već nekih pa skoro 10 godina, dosta intenzivno. U Srbiji je krenuo, ja sam vodila Blicov sajt dok sam radila u Blicu i bila sam sve dok te tranzicije, znači pada čitanosti štampanog Blica i velikog skoka posjećenosti Blicovog sajta, gde smo prosto imali eksperiment, da kažem, na delu, gde smo videli da ljudi jednostavno napuštaju kupovinu štampanih izdanja i sve više besplatno konzumiraju sadržaje koji se proizvode. U principu desile su se dve stvari. Prvo se desila selidba budžeta za oglašavanje i štampanih medija u online i to je neka tranzicija koja takođe traje nekih 7-8 godina u Srbiji. Sada je to već dosta, da kažem, u korist online-a velika prednost. I desilo se to da je branša naša počela da edukuje mlade novinare sve više da pišu za ove web portale. Znači praktično ono što je pre 20 godina bilo za nas koji smo počinjali da učimo da pišemo u novini, da naučimo da pišemo vest, pa izveštaje, da idemo na intervjue, to je sada sve polako se preselilo. Žao mi što imamo još jako malo vremena, a htjela bih za kraj da postavim još jedno pitanje i da onda pozovemo publiku na Digital Day i na vaš panel, ne samo vaši, na panele vaših kolega. Počeli smo priču sa time da ima preko 2000 medija u Srbiji i složili smo se da to jeste veliki broj, ali da li su mediji dovoljno profilisani? Da li su mediji dovoljno profilisani u trenutku? Rekao bih da nisu. U svakom slučaju, to je nešto što nas svako čeka u narednom periodu, u smislu usmeravanja medija po nišama u kojoj svako treba da nađe neko svoje mesto. Ne možemo svi biti horizontalni news portali, ne možemo svi da se bavimo baš svim. Konkurencije u tom segmentu je ogromna, čak i tu i tamo se pojavi neka ideja o pokretanju novog news portala. Mislim da je ovo ono o čemu je Jasmina ranije govorila, zašto uopšte je bitno poverenje u medije, čemu služi kredibilitet medija kao takav. Kredibilitet medija, pre svega isključivo i jedino, služi da bi na što je moguće bolji način preneo poruku oglašivača na konzumente tog medija. Što znači, ja dolazim na određeni sajt, tu dobijem neke reklame, to koliko ću ja verovati tim reklama direktno zavisi od toga koliko verujem mediju, to je sajt na kome se tamo trenutku nalazi. Koje su plasirane na tom mediju. Jasmina, da li se vi slažete? Slažem se, naravno, i mislim da ne samo da mediji nisu dovoljno dobro profilisani, nego postoji jedan veliki prostor u domaćim medijima da se pokrenu još ozbiljnije priče, još ozbiljnije novinarstvo, analitičko. Gotovo da više praktično ne postoji istraživačko novinarstvo, nema se vremena za to. A čitaoci nisu prestali da budu zainteresovani za te teme, čak bih rekla da je potpuno suprotna situacija, da bi vrlo rado voleli da čitaju takve sadržaje i da bi takav neki novi sajt, novina, televizija ili bilo koja vrsta medija imala dobru publiku. 16. i 17. maj je Jugoslovensko dramsko pozorište, Digital Day. Jedna od tema panela biće ova o kojoj smo govorili danas u jutarnjem programu Studija B, dakle pričat će se o medijima u Srbiji. Karte su još uvijek u prodaji, digitalday.rs, i Milane, samo da najavimo i ostale teme na Digital Day. Biće još veliki projekt tema, sad da ne bih išao pojedinačno. Osnovna tema u Digital Day, Digital Day inače je, kao što znate, centralni događaj digitalne industrije Srbije, znači svako ko se bavi digitalni marketing u Srbiji i mnogi koji su zainteresovani za to. Ali koji se ne bavi, pošto moramo svi da se bavi. Tako, oni koji su zainteresovani za to će biti tamo, pre svega je bitno da ljudi koji upravljaju oglasnim budžetima budu prisutni kako bi imali direktan kontakt sa industrijom preko koje treba da prenesu oglasnu poruku svojim korisnicima. Svi koji razmišljaju uopšte o oglašavanju na internetu treba da dođu tamo da bi videli o čemu se tu radi na kraju krajeva. Ovaj Digital Day, baš to, znači da ne govorimo o pojedinačnim temama, je izuzetno bitan, zato što je tema poverenje. Poverenje. Sve teme događaja su vezane za poverenje. I to je ključno. Sve do prenošenja oglasnih poruka u utrošku budžeta na internet ili bilo koje druge medije na kraju kraja. I nadamo se da će nekako iz toga proistići to da počnemo da vraćamo poverenje čitalaca i gledalaca. Da vidimo gde se nalazimo, a onda i da povratimo poverenje. Hvala vam najlepše, hvala vam što ste bili gosti Studija B.